Ellen džabe sam potrčao, nije moj bus. Znači, krenuo sam do Varnhofa i tamo ću da uhvatim voz za Düsseldorf. I kao što znate, ne znate, nego ste već vidjeli u naslovu, znači, veliko izbuđenje za mene, idem da pokupim auto. Otkud sad auto? I otkud sad to? Nisam ništa pričao. E pa eto, jedno veliko, veliki događaj, iskustvo. Uglavnom, gledajte video do kraja, pa ćete vidjeti sve i bit će vam sve jasno. Evo ga, evo Banov. Danas stanica u Minhenu. Tražim kolosež 22. Tu me čeka voz za Düsseldorf. Düsseldorf presedam. Na neki lokalni do jednog manjeg mesta. Ne znam, tačno da mi izgovorim ime, to ću kasnije. Uzmem čita, eto, to je to. Uglavnom, idemo dalje. Evo ga, ICE. Da je ovo moj. Ovo je zanimljiv ljetac. Ok. Evo, kratko javljenje. Da ne vičem, pošto nisam sam. Evo me u vagonu. Znači, ICE. Voza koji, brzo voza koji će me odvesti do Düsseldorfa. U Düsseldorfu presednom. A u drugi, S-Bahn, i onda nastavljam dalje, znači sad je negdje oko 8:10 i moja destinacija, sad ću da vam kažem tačno kako se zove, ne znam gdje ga pročitam, nije ni bitno, uglavnom jedno malo mesto, pola sata od Düsseldorfa, gdje ću da idem da preuzmem auto, znači ja nema više tajne, idem da preuzmem auto i evo mali jedan inače karta za ICE ICE Fahrkarte, što bi rekli Nemci. Evo sad će kratak update kako sam uzeo kartu, znači potpuno kao i avionsku kartu online. Ovdje se na sajt Deutsche Bahn stavi se mesto, odrediš ono dakle krećeš, dokle ideš, oni ti ponude par opcija, odabereš koja ti karta odgovara. Ja sam uzeo kartu za voz u kojoj je uključeno korišćenje i autobusa, znači tamo gdje budem bio, i platio sam karticu, znači online, put će trajati znači nekih 5,5 sati i to je to, cena karte 147 eura, nije malo, ali s obzirom da prelazim 500 km i idem brzi vozom, kako ovdje to zovu, ovdje to normalno, nema pojma. To idem da pijem kafu i vidimo se kasnije. Sad ću da uzem sandvič da pojedem, pa ću malo da vam snimim kako izgleda ovaj voz iznutra. Evo da vam pokažem, ovo vam je kao posebna kabina. Ovo je za... Kjeze baguette, znači šmuka sir, topo sandvič u njihovom restoranu u vozu. Cena
sitnica, 4,90 €. I evo me u Düsseldorfu, imam sledeći voz za jedno 20 minuta, tako da ću da da uzmem da popim kafu i nastavljam dalje do destinacije koje ne znam kako se zove. Ne znam koliko mi čujete, duva vetar, uglavnom stigao sam na odredište, idemo ovamo preko ulice, preko puta u ovaj salon Faba. Tamo me čekaju, sve je dogovoreno i samo da preuzim auto, snimam dalje. To je taj čuveni znak, jel? Plava, plave, bele kockice. Ajde vidimo šta me čeka, iznenađenje. Čekam da se srede papiri i da preuzmem auto. Tako da, sačekat ćemo malo. I evo ga da vam prikažem, znači šta sam preuzeo. Bembara 320 i sive boje, nije loše, pelne, standardne, ja mislim, BMW-ove. Uglavnom, eto, to je to. Sa ovim krećem na put za Srbiju. I probat ću da napravim jedan, što se kaže, jedan auto vlog. Gde ću vam prikazati, objasniti kako sam čekaj da sad ja to sad namestim. Uglavnom ću vam prikazati evo, ako ćemo da ga upalimo, prikazat ću vam kako, znači, idem, kako putujem, kako protiče put, znači do Srbije, do Beograda i tako dalje. Eto, nadam se da vam se sviđa, meni se sviđa. I sigurno se sviđa onome koga je kupio, jel? Tako da neću više da vas držim na izvesnosti. Uglavnom, nije ovo moj auto, ovo je auto mog drugara, mog najboljeg drugara iz detinjstva, osnovne škole, što bi rekli, sve ostalo. I ja sam za njega, znači on je kupio auto, a ja ću da, da za njega prevezem auto do Srbije, gde će on da ga ocarini i vozi, daće vlog kako treba u Beogradu i tako dalje. Eto, to je to, snimam dalje.